Zdravo svima, ja sam Igor, danas imam sagovornika Damjana, ćao Dačo. Ćao. Danas ćemo nastaviti naše druženje u Let's Play Minecraft. Let's Play Minecraft, evo ga. 2.1.2013. Ajde šitinu. Tako. Sad gdje smo stali? Da. Krenuo sam vam pokažem kako pravite farm. Morate imati kamenu motiku, pokazao sam kako se pravi. Može i drveno. Može i drveno, da. Treba ti voda. Bilo kakva motika, nije ni bitno. Nismo napravili još izlaz. Opa, znači. Prvo ćemo dot spavnu pa ćemo onda da idemo. Laku noć svima. Eto tako. A sad idemo. Savjet. Evo jedan savjet za vas. Nikad nemojte da izlazite odmah čim se probudite. Kao ja. Mislim početnici. Igore, kako će sad da nađeš, brate, ulaz u pećinu? Znam, naviku sam. Zapamtio si, ja? Evo u travi tražite semenje. Come on. Jedno, mi ćemo uzmemo da nađemo dva. Pošto imamo dve ove obrađene zemlje. Inače, teo bi da se pohvalim da na prošlom klipu imam ne znam, negdje oko 100 pregleda. Da, view-a i... A postavio sam juče. Lajkove nisam gledao, ja gledam view-e. Ali samo znam da imam 0 dislajkova. Hajde više. Evo ga. Evo i ovdje sam postavio, evo vidite, toranj. Tu je moja kuća, mislim naša kuća, vaša kuća. Kako god. Jesi onaj znak ti postavio? Ja. Aha. Ju. Oni ću neko postavio znak. Da. Evo je naša pećina. Valjda je to. Nije to. Izgleda. Evo. Jeste. To napravili smo sad stepeni. Može tako, samo ćemo tu gore pri vrhu zatvoriti. Bar stepenice napravimo. Vidite, ova zemlja neće zauvek ostati obrađena. Obrađujete inače na desni klik. Evo sad imam 3, ali dobro, nije bitno. Stavit ćemo 2. Na desni klik postavljate seme. Izvinite, ne znam šta je ovo bilo. Neki bug. Bug, lag, kako god. Nemaš vode? Evo da, nemam vode, zemljište je suvo. Vidite, kad nemate vode, šta bude? Izbacuje zemljište. A vodu... Imaš iron? Ne. Možda imam sad. Polazi u kopču. Nemam iron, potrošio sam. Evo, uglje imamo. Imaš baklje. Imam baklje. Idemo Moramo farmu da napravimo. Vidite, ako nemate izvor hrane, na primjer svinje ili krave okopoške, kako se zove, farm vam uvijek tu imate hleba i... Pšenice. Pšenice, da, od toga pravite hleb u crafting table. Svi misle da se hleb peče u pečnici. Ali hleb se pravi. Hleb se pravi u crafting table. Ili u zanatskom stolu. Da se ne biste prevarili, eto. Ne, moramo da nađemo vodu. Vidim vodu. A šta misliš ono kao da povežeš, a? Ne znam, naći ćemo, nalazit ćemo. Vidite ovako.
Ovo glina. Ovo tamo. Ne znam. Provjerit ćemo. A sad nam glina ne treba. A dobro, uzet ćemo, ne. Sad još dvije. Evo vidite, sad će da ostane. Sad ga ne izbacuje. Sad kako kažem, ostaje to. Da sam mi pogrešili da nije bio bug. Da. Naša greška, izvinite. Samo izvinite da pogledam koliko snijem, 5 minuta. Imamo fore još 4 minuta. Možda poraste, a možda i ne. Opa, gdje nam je sad kuća, evo. Ako je to to. Jeste. To. I sad tu uništi. Da. Tako. Ne, da nije još. Vidite. Sad sam, više. Vremenom nam se prazni ti batačići kao. I to je najosnovnije što treba znati. Ti batačići su hrana, koliko ste gladni. Pa da. Ovo vam služi kao mladice hrasta, tu možete da posadite, da. Sad, za šta služe makaze? Dok ono raste tamo, ja ću vam pokažem za šta makaze služe. U stvari da vidimo da li je, koliko još vremena imamo dok ne padne mrak. Koliko još? Još dosta vremena. Imamo tek da kažemo podne. Tako, prilike podne. Sad moramo nađemo ovcu neku. Pazi da ne zaboraviš put. Ne. Kod tamo ti je pustinja, tamo ne vjerujem da ćeš naći ovcu, tamo imaš krave. Krave nam sad trenutno ne trebaju. Mesa imamo, da. Šta je ovo? Aha. Ne možemo da skačemo od ovih. Moramo nađemo ovce. Ovčice, dođite same da vas ne tražim. To je bilo najbolje. Da. Samo ih pozovemo i one dođu. Jer kad ubijete ovcu, dobijete samo jednu vunu. A kad je ošišate dobijete 3. Da, tačno. Taman koliko vam treba za krevet. Evo vidite kako je to lepo kad imamo sagovornika. Ne moram sve sam da objašnjavam. Dobro, pošto nema ovaca, da ne tražimo više, znači kad priđete ovci sa makazama, desni klik. Evo je neka svinja tamo. Ma svinja, šta će nam svinja? Koliko svinji je. Možda na putu do kuće nađemo i neku ovcu, ako znamo da je. Pečurka. Ne, još nam ne trebaju pečurke. Sad gdje nam je kuća. To je sad problem, ali ja znam kako da ga rešim. Ovdje ćemo postaviti hrast. Hrast. Ja. Šta ja lupetam? Zemlju. Tu ćemo postaviti zemlju. Eno. To si napravio kao kompas, a? Da, pa. Tako nešto. Blago rečeno da. To ne smije vam se dešava. Kao što sam ja sad pokušao. Jel gubite kad skačete s velike visine i kad vas udari zombi. Si im pokazao zombije? Nisam izlazio noću. Aha. Vidite, moja kuća. Tu imamo znak. Što znači da smo blizu. A gdje je sad, bre? Prošao sam. Tačno. Tu je. Evo ti dao? Da. Vidim. Nastaviš tu vrata. Ma neću vrata, šta će mi. U stvari mogu da pokažem, evo, kažem kako se prave vrata. Brzo, pošto nemamo više vremena.
vrata pravite ovako. Trebam 6 tih kao 6 dasaka. Od prerađenih bilo drveta. čega. Da, daske od hrastovine, prerađeno drvo. I vrata otvarate inače desnim klikom. I postavljate ih inače desnim klikom. Eto, sad imamo vrata. Sad, Da vidimo koliko snimam. Da li imamo vremena. Prešli smo, ajde. Da bi nam YouTube primio. Pozdrav od nas. Ćao. Vidimo se u sljedećem Minecraftu. Doviđenja.